ovih dana režiraju se skandali razne vrste. U Skelanima policija privodi maloletnu decu na ispitivanje pod torturom optužujući ih da su pisali parole smrt Oriću. I to baš u Skelanima. Komandir policije je musliman, deca su Srbi. Srbi garantuju da to nisu deca pisala i pišu peticiju i protest. Ali kome? Najzad nije tajna da je Ćamil Duraković samo adjutant Orićev. Za ovu ulogu školovao se u Americi, gde je pobegao jula 1995. Nije tajna da je Srebrenica pod Orićevom okupacijom. Samo se još čeka da se vrati na belom konju. Ovo su Bodlje i Žaoke, ja sam Živorad Janković, novinar. Moja sagovornica je Ljiljana Bulatović, književnica i publicista, koja je do sada objavila 19 knjiga na temu građanskog rata na prostorima bivše Jugoslavije. Ovo što sam izgovorio deo je vašeg otvorenog pisma predsjedniku vlade Srbije Aleksandru Vučiću, za koje ste mi rekli da nijedan medij nije objavio. Nije. Pritom ja sam napisala to pismo otvoreno prosto premijeru. Bez imena. Jer njemu lično stvarno ne bih pisala. Mnogo opravdanih razloga. Ja Vučića odavno poznajem kao i on mene. Zato sam se ja lično potpisala, a njemu poslala pismo kao premijeru, kao instituciji. Niko nije, nisam ni očekivala da će da objave, a ipak sam očekivala. Jesu neke te društvene mreže, sajtovi i to. Morala sam da napišem to pismo zato što mi je te manipulacije oko Srebrenice preko glave. Pa i vaša posljednja knjiga, Krici i opomena, bave se tom temom. Srebrenica je, ja ne znam ovi koji se bave po svetu, to je planetarna tema. Oni imaju redosled kako će se kad čime baviti. I to traje, to je proces. Među onima koji se bave dokazivanjem da je u Srebrenici bio genocid. Međutim, niko, gotovo, ja ne verujem da malo ko od njih zna gde je Srebrenica. Znaju verovatno da je negde u Evropi, na Balkanu, tom Groznom, i da su tamo Srbi ti grozni ljudi koji rade najstrašnije stvari kakve se nisu dešavale u Evropi. A oni ih izvode svakodnevno u Siriji, već gde. Ti isti koji dokazuju. Dakle, ne dokazuju oni istinu. Ja sam baveći se tom pričom, tom Srebrenicom, to nije priča, to je kao što je, na primjer, Prizren za Kosovo. To je Srebrenica za Republiku Srpsku. Kao što je Peć, Pećka patrijaršija. To je Srebrenica za Republiku Srpsku. Pa rekli ste mi, i crkva je izdala jednu knjigu, Pravoslavlje u Srebrenici. Jeste. I oni se ovdje je zapisano, dokazano da je još u vreme kralja Dragutina Nemanjića, još u 13. veku ovdje gospodario, da je kralj gospodario oblastima Usore, Soli i Podrinja. Kralj Uroš, sin srpskog kralja Stefana Prvovenčanog, brata Svetog Save, sagradio je manastir Svete Trojice u Sasama, tada, i time zanavek obeležio ovu oblast kao nasljeđe Nemanjičke i Srpske države. I to je amin. Da nisu obnovili manastir Sase, i to bi satrli, kao što su pokušali sve. Ali negde početkom pre rata u jednoj džamiji kraj Bratunca održan je vrlo značajan sastanak koji se prećutkuje, gde je dogovoreno da taj prostor, baš taj prostor, bude centar buduće muslimanije, te nove države koja treba da nastane i da poveže tu zelenu transverzalu dokle oni hoće, do Pariza, na primjer. Znači, sve se dešava vrlo smišljeno. Ovaj srpski narod
Srbi, kako god okrenemo, Srbi pravoslavni, Srbi pravoslavni, sve vreme se brane od nečega. Brane se od napada, umjesto da brane svoje korene. Pa čak i Norvežani su snimili dokumentarni film gde su pokazali filmu Srebrenica izdani grad, da je to manipulacija bila unapred smišljena između tadašnjeg predsjednika Alije Izetbegovića i Billa Clintona, tadašnjeg predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. Ima snimak, ja ga imam kod kuće, snimak, saopštenje, razgovor, na televiziji je bilo razgovor Alija i Bill Clinton, i on kaže ne možemo pobijediti Srbe ako nam ne date neku pomoć, avijaciju nam dajte. A on kaže, mogli bismo to ako biste vi žrtvovali najmanje 5000 da ih četnici pobiju. To stoji, ali šta mi sa tim radimo? Ništa. A u tom filmu baš i muslimanske vođe govore o tome. Od njih smo i saznali. Tako je. Da. Mislim, ta Srebrenica je stvarno... Ja sam od 2005. godine sa svim u tom materijalu, da kažem, u tom bolu, u toj strahoti koji je srpski narod tad doživeo, ali danas doživljava također još gore. Mi smo učinili, mi Srbi, nisu to učinili ovi drugi, mi Srbi smo učinili da se oni osjećaju najstrašnije, da se oni osjećaju da su počinili genocid. A njihove žrtve... Ne, ima još negde u našim knjigama, ali to ne dolazi, ne dolazi do videla. Ne znači odbranu. Mi nećemo da se branimo. Mi hoćemo da pamtimo i da se zauvek zapamti šta je bilo, da se više ne bi desilo. Ali ovako kako ide, to će se već sad desiti. Ja tvrdim, na osnovu svih tih dokumenata, da je u stvari Naser Orić držao pod okupacijom svojom i svojih tih orijaša, crnokošuljaša, da je on držao Srebrenicu od onog trenutka kad su očistili Srebrenicu od Srba, pa do oslobođenja, kad je Vojska Republike Srpske prošla kroz prazan grad. Ja sam namerno uzeo ovaj deo vašeg otvorenog pisma u kome kažete da i danas drži. Naser Orić je... Sve to što saznajem, to je stvarno strašno i treba mi snage da to iznesem. Ja, na primjer, sam slušala ovih dana da se mnogi srpski generali druže sa Naserom Orićem i idu u lov. I onda mi poručuju da se mnogo neki srpski. Niko ti neće reći koji su to. Ja ne bi mogla svedočiti. Ali oni kažu, pusti Nasera, nije on takav baš strašan. Znači, i to izaziva u meni tu želju da do kraja budem na strani istine. Ali, šta se dešava u posljednje vreme? U posljednje vreme se roje neke nove nevladine i tako dalje, kobajage patriotske, uglavnom okrenute kao prema Rusiji organizacije. Oni sad organizuju okrugle stolove, ali sve u oči. Pa gde su svih ovih godina pre? Nego sad koriste u stvari za tu neku manipulaciju. Cilj je da se istina zamota. Pa ti okrugli stolovi u stvari bivaju nekako za okružavanje, pa prevođenje u neke nove definicije. A za to vreme narod pati. I oni drže te okrugle stolove, ne znam, ne dolaze u Srebrenicu. Oni u Banja Luci, u Beogradu i ne znam gdje drugo. Znači, što se tiče srpskog naroda, s jedne strane Srebrenica je naša najveća sramota. Isto je kao što prodajemo, kao što izdajemo tu dušu svoju na Kosovu, tako izdajemo temelje pravoslavlja u Srebrenici. Da li nam se ponavlja taj danak u krvi? Još gore. Jer sa tim mladim janičarima mi dobijamo, kao što smo imali i u vladi, pa oni se povuku posle, a dolaze kao sa Oxforda i ne znam nija već kojih uglednih univerziteta, kao eksperti. A evo sa takvim ekspertima našeg porekla, dokle smo došli?
Ja prosto mislim da smo mi 2000-te došli pod prinudnu upravu onih koji su organizovali ovaj smenu vlasti, bombardovanje i sve to. Sad sve ovo što se sad dešava, to je samo proglašenje da nismo sposobni da vladamo, pa će oni jedan po jedan. Ovaj FBI, kako zove, taj sigurno je tu već ko zna od kad. Samo ga treba promovisati da se mi ne bismo bunili i čudili. Znači, vlast je uspostavila... Da, tek sada otvara kancelariju. Zvanično. Zvanično, jeste. A, mislim, ja... Nezvanično znamo da je to posle 5. oktobra već funkcionisala. Ali da se vratimo ponovo u Dejtonskom sporazumu, jer reč je o Srebrenici i Milorad Dodik je najavio da je to u stvari pokušaj prekrajanja Dejtonskog sporazuma i da se odvoji Srebrenica od Republike Srpske. A malo pre ste i vi rekli da to treba da bude sedište Muslimanije. To su oni rekli i što je najbolja... Naš predsjednik Republike Srpske, Dodik, kaže nedavno, uoči kad je počela ova vidurma i kad je on počeo da se... On je rekao da će tražiti međunarodnu komisiju, instituciju, neku koja će da utvrdi istinu Srebrenici. Ta ima međunarodna... Međunarodne te institucije se bave utvrđivanjem da smo mi genocid. Mi naše podatke, naše činjenice... Pod vojstvom Velike Britanije. Tako je, tako je. Oni su dobili taj zadatak. Tako je. Ali mi uopšte ne postoji institut, na primjer. Postoji, Milivoj Ivanišević ima jedan institut za istraživanje stradalih Srba. Ali to nije institucija do koje drži vlast. Nije. Iako je tamo obilje dokumenata koji govore koliko je laži podastrto da bi se Srbi tako do te mere omrzli. I trajao rat. I Holanđani sada su saznali da Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija i Francuska imaju neki tajni dogovor još iz 1995. I sad traže da se i to objavi. Oni se sve igraju, oni nas zamotavaju, da mi brinemo šta su se oni dogovarali i ne dogovarali, a tamo su stradali ljudi. Tamo je bio krvavi pokolj, uglavnom nad Srbima, i Srbi su stradali strašno. Ne znam da je na jednom mestu tako u ovom posljednjem ratu, tako bilo ta vrsta stradanja do današnjih dana. I ponovo ih ubijamo. Znači, sad samo čekamo zaista da se Naser Orić pojave na belom konju i da uvede strahovladu. Ali ja mislim da će tad više muslimana pobjeći nego Srba, jer su njemu muslimani krivi. Naprimjer, taj Ibran Mustafić je toliko istine izneo i govorio, ja mislim, on je imao, protiv njega su četiri atentata oni pravili, da ga učutkaju, da ne govori šta se radilo tamo. Ali ponovo imamo neslogu Srba i ponovo imamo sada u većinskom srpskom stanovništvu u Srebrenici muslimana Ćamila Durakovića za načelnika. Kad nisu hteli Srbi među sobom da se dogovore oko izbora, a ja sam bila tamo za vreme izbora i ja sam videla da to propada, ubacili su neke ljude sa novca. Mislim, to je bilo sve strašno. A sada, na primjer, pogledajte zvanični sajt opštine Srebrenica. Vidjet ćete tamo da tamo ne postoji srpskog naroda, ovo Bož sačuvaj od 13. veka, to ne postoji. A to je glavni razlog što mi njih tamo nerviramo. Ja sam sigurna da bi im prvo palo na pamet da poruše te manastire, da bi mogli da vladaju čisto u tom nekom njihovom prevrnutom. To su, jeli, bili nekad pravoslavci, Srbi, šta su, sad su izdajnici prosto svoje iznutrice. Nemoguće je zamisliti da ljudi kojima je Naser Orić ubijao bližnje, da su danas podanici Nasera Orića. Oni su prinuđeni da rade to da bi radili. U zvaničnom tom, ali ima i različitih, počela sam o sajtu, kaže opštinom Srebrenica upravlja načelnik. Načelnik se zove Ćamil Duraković.
I sad ide dalje koja je njegova biografija sve. U strukturi opštine ima da postoji predsednik opštine i zamenik predsednika. Predsednik opštine ne postoji na sajtu. Kaže, nema stranice. Zato što je to Srbin. Zato što je bio vojnik Vojske Republike Srpske. Zato što je branio i danas brani svoj narod i pravo. Ali zato ima zamenika. Je musliman. Jedno. Pre toga, do ovih izbora, nedavno, Naserova ekipa upravlja, znači, ali šta još upravlja? Upravlja duh Rejsululeme Cerića. To je jedan od najopasnijih mrzitelja pravoslavlja i srpskog naroda. On je tvorac one poruke koja stoji u Potočarima gde se zavetuje da će osvetom postići svoju pravdu. Osvetom. Rejsululeme Cerić je učinio da se u Bosni i Hercegovini smatra da je Njegoš genocidni pisac, a ime Njegoševo imala je škola u Srebrenici. I tu školu su, sa te škole skinut je taj naziv zbog zahteva muslimanskog življa. Uz saglasnost Ministarstva prosvete i kulture. I sad je to bezimena škola. Znate li šta znači izvaditi iz organizma, iz svesti, izvaditi Njegoša kao genocidno? Pa ako je Njegoš genocidni, onda mislim šta je nama danas ostalo. Tako da je Srebrenica je zaista najveća sramota srpskog naroda, odnosno Srbije. Pisali ste dosta i o generalu Ratku Mladiću, a on je povezan za Srebrenicu i za one optužbe za zločine da je srpska vojska načinila. Važan šta su u njega. A reći vam ovo, kad su pre nego što su ga kidnapovali, uhvatili, kako god se uhapsili, kad je došla policija da me pretresa, da traži i da me privodi u policiju da pita gde, a ja garantujem da su oni već znali, nego je trebalo izvršiti pritisak, eto još na mene. Tad su mi rekli da nigde ni policajci, kad izneli su svu moju dokumentaciju, kad su mi je vratili, rekli su da nigde nisu na jednom mestu našli tako dobru dokumentaciju o Srebrenici. Kroz Srebrenicu je Mladić prošao. A pre toga je Naser Orić pobegao. Naser Orić je pobegao da ga ne bi muslimani linčovali. I sva priča je, dakle, tu. Srebrenica je osveta ovih zagovarača i zlotvora koji žele rat, koji su izazvali rat i žele da traje rat dok se među sobom ne zakrvimo skroz. Ne samo među narodima, nego mi da popljujemo jedni drugi, mi da se gadimo sebe, mi da sebe optužujemo, mi da idemo da se klanjamo. Čoveče, ko je išao, da li vi znate nekog od pravoslavnih Srba da klanja? Ja nikad nisam videla da neko, nisam čula za to. A ovi trče tamo još utrkuju ko će da ide da se izvini, ko će da klanja. Kad klanjaju u Potočarima, oni se zaklinju da će se osvetiti zamišljenim zločincima, genocidnim Srbima. Ratko Mladić je, ja ga znam jako dobro, 6 knjiga sam uradio. I postali smo kao ratni drugovi. Negde sam starija od njega 2 godine i to mu najteže pada. Jer, aj što je general, ali ja sam starija. Starija sestra od njega, ja? I Srebrenica nije njegov greh. Srebrenica je njegova rana. Se desila. Jer ja ne znam ni jednog čoveka koji je bio na tako visokom položaju. Položaj vraga, na tako visokoj odgovornoj poziciji, naročito ratnika, koji do te mere mrzeo rat i oružje. Ali je voleo narod.
On je, ako vi pogledate one fotografije, onaj snimak kad on deli toj deci ovaj hleb i bombone te nesrećne. On njih, on brine za nju, on njih, njemu je žao. On ne deli narod. Druga je stvar prema vojnicima. Druga je stvar kad su ratnici u pitanju. A oni su, ovi tvorci, ovi, ovaj, oni su napravili čak i od tog najplemenitijeg gesta. On je znao sve kako su Srbi stradali od ovaj, Orićevaca. Zato nije ni dozvolio da uđu meštani okolnih sela u Srebrenicu. Tako. Da, priča se da je on tak doživeo i neprijatnost od srpskog, od Srba u Bratuncu, jer je sprečio baš jedan neke gestove i ja nisam stigla da ga pitam, ali svedoče mi generali da je to tako. On nije osvetoljubiv čovek, ali je žestok oficir, on je vojnik, narodni vojnik. I sad, ali šta urade, kad govorimo o krivici Srbije, šta urade ovaj, srpski mediji? Naprave priču da je meni lično, ja sam dva puta učestvovala uživo u emisiji, kad govore, na primjer, Ljiljana Smajlović, ova gospođa predsjednica Udruženja novinara Srbije, ona predamnom govori kako je dokazano da je, general napravio, da je zločinac, da je ratni zločinac, jer je pred kamerama dao decetu bombona i kad je prošla kamera, onda je uzeo tu čokoladu ili bombonu iz njegovih usta. Da mi se idu koje, dokle dođe taj monstruozni, ja kažem, jel imate do kraja snimak? Niste ga pogledali. Nije istina. Ali za, kako može se optužiti, to je prosto najmonstruoznije. Da li možeš da zamisliš da se da neko uzme decetu, a pogotovo kad je toliko dugo bio tu gladno, da uzme sad i da se bavi Ratko Mladić time, da uzima bombonu, decetu. Dotle su dolazili. Tako su gradili taj negativni mit o njemu. Meni je samo žao što ja nemam mnogo sve ove godine, nemam mnogo saučesnika u objavljivanju ovih knjiga istine. Ja sam objavila i knjigu o Radovanu. Sve što treba znati o Radovanu, to stoji u toj knjizi. Snimili ste i dokumentarni film? Šta predlažete da pogledam? Da, ja sam snimila dokumentarni film o tome kako je srpski narod mogao stradati da mu u pojedinim trenucima nije bilo bratske pomoći ruske. I jedan takav slučaj jeste odbrana Višegrada. Da nisu ruski dobrovoljci u zadnji čas došli, već, kako da kažem, Višegrad je bio da ostao bez Jugoslovenske narodne armije, ostao sa stajaćom vojskom. Mladi otišli preko Drine, a okolo su se samo rojile ustaške, mudžahedinske snage i unutra muslimanske. I sedmi put kad su navalili, to je već trebalo da sruše Višegrad, da ga preuzmu. Došli su Rusi i u toj ekipi bila je, zapravo među njima je bio Bogoslovski, koji je tek nekih 20 minuta ratovao, a tek treći neki dan došao da pomogne braći Rusima. Ja sam upoznala njegovu majku Ljudmilu Bogoslovsku u Moskvi, kad smo pravili promociju prve knjige na ruskom jeziku o generalu, i ona je tad ostavila za čitav moj život tako jednu pečatljiv govor. Ona je rekla da je sin Konstantin poginuo, ali da je ona znala, da on zna zašto ide tamo i da pozdravim generala i ako treba, ona će da dođe da ga zameni, da mu pomogne što god treba. Dakle, to je film koji se zove Anđeo sa gore Zaglavak i stvarno vola bi da pogledate. Traje 18 minuta i dobio je već mnoge nagrade, među prvima je dobili smo
priznanje od Zlatni vitez. Na nama je da kažemo, Gospode, budi na pomoći, pomozi nam da budemo ljudi, što je patrijar Pavle, imali smo čoveka na čelu crkve koji je bio najbliži Bogu u tom vremenu među Srbima i govorio je, Gospode, ako već mora moj narod da ratuje, neka strada, ako već nešto mora da bude, neka bude stradalni, nek ne bude onaj koji ugnjetava drugog. Negde u drugoj polovini novembra dolazi grupa, prva grupa ruskih dobrovoljaca, od 12 njih, mladolikih, ni po izgledu se ne bi moglo reći da je i jedan bio stariji od 20 godina, mada se ispostavilo da ima poneki i stariji, ali bilo ih je i mlađih od 20 godina. Константин, он родился 17 июня 72 годины. Родился в городе Гарм Таджикской республики тогда. Это был Советский Союз. Я очень легко переносила эту беременность. Я все время где-то гуляла там по этим погорным. Мы работали в сейсмологической экспедиции с мужем. Там жили таджики, киргизы, горные евреи. И в основном они там возделывали свои участки, выращивали что-то такое, ну, какие-то культуры. Ходили на охоту. Место называлось Хаид. Это вечный праздник на фарси, вечный праздник. И вот Константин, он родился во всей этой красоте. Ну, надо сказать, что мальчишка совершенно был непослушный. Он был настолько непослушный, что я не знала, что с ним делать. Он не мог на месте сидеть ни минуты. То е било толико изненађење да неко из толике удаљености из Сибира, 3000 километара далеко на исток од Москве, дође у један Вишеград да би помогао и народу, и нама као војсци. И тогда вот мы решили все-таки, что нам надо ехать в Москву, возвращаться. Ну и мы потом, родился еще один сын, Иван. И мы решили, что нам нужно купить домик на селу. И дети так и росли, вот они играли вместе, все время на воздухе, бегали босиком. И перестали болеть. Было все добро. Вот. Потом Костя, значит, уже вырос, учился в школе, ну, они оба учились. И он стал учиться сам на гитаре играть. На гитаре и одновременно качался, накачивать мышцы. Стал такой широкоплечий, красивый. Потому что он был очень чистосердечный человек такой был. Он хороший друг и совсем еще ребенок. Такой ребенок, что он вот... Ну и призвали его в армию, в войско. Он пошел с удовольствием туда. Он мне писал все время письма: «Мама, как я скучаю по нашему дому, как я хочу посидеть опять вместе на нашей кухоньке, все вместе». Потому что у нас был как клуб.
Он был очень, он так изменился после армии. И вот когда он вернулся, а стало очень плохо тогда в Советском Союзе, он рушился, страна рушилась. Он сказал: мама, я не хочу здесь жить. Я не хочу здесь жить, это не моя страна. И вот началась вдруг война в Боснии. Боснии, Герцеговине. И казаки эти говорили: ребята, надо ехать воевать за братьев сербов. И он сказал: я поеду, и все. Когда ему стали говорить: ты совсем молодой, ты ничего не понимаешь, он выглядел моложе своих лет. Ему было 20, а он выглядел лет на 17. Такой был юный совсем. Он сказал: я дал слово, и я поеду. А пошто је ишла зима, ја сам се забринуо како да им обезбедим јакне које ће их штитити и од кише и од хладноће. Међутим, они су рекли: не, нама је кошуља довољна, нама не треба ништа више, јер ваша зима за нас не значи ништа. То је у ствари и највећи допринос. Које су ти 12 људи донијели неку позитивну енергију на читав тај простор, да то више нисте могли да препознате ни људе, ни војнике, Србе, koji su od jednog, da tako kažem, očajnog i izgubljenog stanja postali moćni. On mi je govoril: mama, ne bespokoj se, ja ne budu vojevati, mi jedem vostanavljivati города, mosty, mi jedem strojiti, ne bespokoj se za mene, vse budet хорошо, ты же знаешь. A ja сразу поняла, что он едет в Югославию. И я сказала ему: сынок, если так случится, что там будет война или что-то, не убивай никого. Никогда. Вишеградська интервентна единица была одна из наиячих единиц в войске Республики Српске. В октябре 1992 начали долазить русские добровольцы на территорию общины Вишеград. Он обладал даром предвидения. Он мог чувствовать, что произойдет. И своим друзьям он сказал, что меня убьют. Я знаю, что я там погибну. У него были очень хорошие руки. Он мог руками своими лечить. Вот так подругу мою лечил вот так руками, у нее прошла головная боль, мог двигать предметы какие-то, вот так, такие были руки. Он был уникальный человек. А это Негов Пасош. Как-то все очень быстро произошло. Мы все собрались, проводили его, повели на вокзал. И что интересно, его отец, он тоже пришел его проводить. И он так плакал на вокзале, когда уже поезд пошел. И он сказал, что я его больше никогда не увижу. Я говорю: что ты говоришь? Зачем ты такие вещи говоришь? Глупости. Он говорит: я чувствую это. И ишел сам често горе у околишна, где они спавали. Икона и кандило је нон-стоп горило, служило. I te noći kad će da poginu, te sutradan kad će da poginu, kandilo im je dalo znak da će biti stradanja. Iskočilo je iz kandila žar, počelo je da im gori deo te sobe gdje su oni bili. I oni došli i kažu: mi smo dobili znak od Gospoda Boga da će biti strašna bitka i da će pitanje ko će se od nas vratiti. А в последний раз я с ним разговаривала до боя. Это вот страшный бой, вот это, 12 апреля. Я точно помню, что это была суббота, когда он мне звонил. Их несколько русских добровольцев поехали в Рогатицу, где работала почта и переговорный пункт. И они звонили все, кто кому хотел, ему разрешили звонить и говорить сколько хочешь. И сделали громкую связь.
Было все слышно в зале. Он позвонил сначала своей девушке, а ее не было дома. А потом позвонил мне. Я когда услышала его голос, стала плакать, вот как сейчас. Ничего не могла ему другого сказать. Только: «Костик, я тебя очень люблю». Без конца повторяла это. «Я очень тебя люблю. Береги себя». Та битка на Заглавку, то je bilo strateško mjesto za Višegrad, odnosno Republiku Srpsku. 12. aprilja 1993. года на горе Заглавок на нас напали мусульмане. В 7 часов 15 минут начался бой на горе Заглавок. Чуть раньше начался бой на горе Столоц, где погибли Владимир Сафонов и Дмитрий Попов. На горе Заглавок был ранен в голову Александр Кравченко, был ранен осколками Владимир Егерь. Я также был контужен. Вот, и погиб рядом со мной Константин Богословский. Tri Rusa i pet Srba su ostali zarobljeni kod neprijatelja, dok je jedan Rus, Konstantin Bogoslovski, izvučen sa linije i sahranjen u Višegradu. U ime srpske opština Višegrad i Goražde, u ime stanovnika Višegrada, mi se danas opraštamo od našeg brata Konstantina. Njegova smrt, herojska, služit će nam vječno kao primjer kako se mora voljeti sloboda, kako se treba boriti za slobodu. Njegova braća i sestre iz Višegrada, iz Goražda i svih srpskih zemalja posjećivaće njegov grob, a srpske majke iz Višegrada uvijek će oplakivati njegovo vječno boravište. Thank you.
как ни странно, как ни странно, у меня такое чувство, вот все фотографии, все слики с памятников, как будто они все смотрят на меня и радуются, что я приехала, вы знаете. Это все, конечно, это все из области какой-то фантастики. Но у меня такое чувство, что вот я приезжаю, они все знают, что я приехала. А когда уезжаю, как будто смотрят и говорят, не уезжай. Вот так вот. Это удивительно. Но я очень странно, что вот когда я... Ой. И сегодня вот уже 20 лет прошло, и я, находясь здесь, меня прям переполняет чувство радости и одновременно чувство горечи за тех, кто остался здесь навечно. Ну, они остались не просто так. Каждый из нас принес частицу русского духа, привез веру сербскому народу, что русский народ помнит о сербском народе и всегда будет вместе, несмотря какое будет правительство в России. Мы простой русский народ, всегда придем на помощь, даже если нас не позовут. Потому что мы есть православные, потому что мы есть русские. Это все мои близкие люди. Это другой мой родной город, Вишеград. Он и мой любимый родной град, как будто другая моя родина. Posle svega ovoga što ste vi pisali i ovoga što se piše, naravno ima mnogo toga što je vezano za falsifikovanu istoriju Srba od Berlinskog kongresa pa nadalje, pa čak i nešto ranije, pa do ove knjige koju je objavila Srpska pravoslavna crkva, Pravoslavlje u Srebrenici. Šta mislite, da li ima šanse da se Srebrenica odbrani? A isto tako, ovo pitanje može da se odnosi i na Kosovo i Metohiju. Pa sad ovako. Vrlo je složeno pitanje, a još složeniji odgovor. Dakle, pošto su bodlje i žalke u pitanju, reći ću, ne verujem da iko želi od ovih što se glaskaju da odbrani Srebrenicu. Gotovo da sam sigurna da su upućeni u taj plan da se Srebrenica da muslimaniji. Kao što sam sigurna da će ispuniti tu želju da se formira Sandžak kao država. To je sve u sklopu tog jednog procesa. Nisam ja ove knjige napisala tako što sam od teme do teme, nego zato što sam znala tu stratešku američko-velikobritansku projekciju uništenja one 4 milijarde pa da ostane ona zlatna. Ta opsesija da im u tome najviše smeta pravoslavlje, oni su uvežbali kod nas prvo i zna se zašto. Zato što su mislili da smo ono što smo mi prestali da jesmo. Nema u nama otpora. Nema otpora.
kako šta može jedan Srbin iz Srebrenice da misli o sebi ako dođe predsednik Srbije ili nudi se predsednik Srbije, ili ako dođe, jedan je već bio, pa hoće svaki da dolaze, ko da dolaze na Čabu, Bože me proti. Znači, šta će oni da misle o sebi kad dođu svi oni da se tamo izvinjavaju, šta će da misle o sebi i kako da opstanu? Ja prosto mislim da smo mi sad u jednom strašnom, prelomnom trenutku. Hvala Bogu, videla sam da su se studenti pokrenuli. Napravili su nešto što do sad niko nije uradio. Napravili su prikaz onih koji se dva puta pojavljuju na onim grobnicama tamo, stradali muslimani, i sve podatke koje su to. Ja očekujem da oni tako isto, sve podatke, onako najnaučnije obrađeno. Gde su glasali? To je negde oko 350. Ne, oni se nisu time bavili. Samo su pokazali majka ta i ta, pa se on dva puta pojavljuje na spisku optužnice. Dva puta. A ja vam tvrdim, kad bi se tamo zagrnulo ono groblje, pa kad bi se uradio DNK, ko zna šta bi se tek, čije bi se mučene kosti našle Srba i drugih. Znači, teško mi je da verujem da će Srebrenica da se sačuva ukoliko se ne trgne neko. Ne verujem da će ovi dozvoliti sad da se išta remeti, jer se to uklapa u ove evropske, jel, procese. Ali dva već blisko istočna, ona proleća koja smo imali, već su dva pokušaja bila i u Republici Srpskoj, ali nisu prošla. Zato mislim da već imamo neko iskustvo, odnosno rukovodstvo u Republici Srpskoj, trebalo bi da ima to iskustvo i o tome se stalno govori. A čini mi se i ovi događaji u Ukrajini malo usporavaju sve te njihove namere da to ne može tako baš ekspresno da se desi ni na Kosovu i Metohiji, pa ni u Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj. Daj Bože, ali do sad sve oni što su počeli, sve su uradili. Sve. Da, oni ne odustaju. Za njih vreme ništa ne znači. A zato sam i rekao da su usporeni ovoga. Pa samo malo nas više pritisnu, onako, pritisnu da se, mi počnemo se bavimo nekim temama koje opuštaju i onda one i završe. To su ti leteći. Dok se mi brinemo oko Srebrenice rezolucije, oni tamo prave delegaciju iz Sandžaka da idu da traže da im se dozvoli na osnovu referenduma od 1992. da se to proglasi kao republika. Oni tamo već imaju dva univerziteta, oni već imaju sve što im treba, imaju zastavu, imaju himnu, imaju pripremljenu vojsku, sve to oni imaju, sve su uradili. Postoji dokumentacija. Ako treba nekome, ja imam, a postoji jer oni to obelodanjuju sve vreme. Znači, kad su počeli priču o Makedoniji kao iznenada, u Makedoniji odavno postoji ta polovina ili dve trećine Makedonije da je uzela. Znači, oni rade. Ali je otkriveno da je to isto CIA organizovala i da su čak imali svoje instruktore i da onaj broj poginulih, među kojima su i njihovi ljudi bili, je zato i smanjen, jer nisu hteli imena njihova da objavljuju. Oni nas uvale u detalje, oni završavaju globalno. Oni su već tako zaneli situaciju. Ali eto, bar na ovakav način možemo da nešto malo otkrijemo više nego što se inače govori u medijima i da naše gledaoce pozovemo da razmišljaju ipak o tome da ne budu uljuljkani na neki način. Ja samo hoću ovo da uradim. Stalno to govorim. Prvo, ja molim Srbe da smatraju Srebrenicu Srbije. I kad god se organizuju neki festivali ili ne znam, karnevali ili bilo šta, da se u to uključi Srebrenica. Kad ima neka, da se
da se ide u Srebrenicu, da zovu delegacije Srebrenice. I? Da ne bude zaboravljeno. Ne, da se tamo ukorporiraju, da dolaze. Znači, da ne dolaze na 10 ili ne znam, nego da dolaze, da je to njihovo. Ali, i još nešto, nije strašno boriti se za istinu. Meni često govore da sam hrabra, ja se naljutim. To je pitanje vaspitanja. I zato sam jako srećna ove ekipe studenata koji su napisali otvoreno pismo premijeru i dokazano da to nije istina, da nemaju zbog čega da se izvinjavaju s tim što ja neću da neko pomisli kako ja ne poštujem. A to je opet floskula, to poštovati žrtve. Pa ne možeš da ne poštuješ žrtvu, moraš da budeš monstrum pa da ne poštuješ. Ali šta znači poštovati žrtvu? Oni se svete, a ja iskreno da budem, ja u sebi nosim osvetnički taj gen. Meni brata, ne daj Bože da su ubili, ne verujem da bi ostala duža. Pa makar kako bilo. Ali to je stvar, kažem, vaspitanje. Zato poručujem da je najlepše u životu prkositi lažima. Pa evo, za sam kraj da se zahvalim što ste bili sagovornik u emisiji Bodliža. Hvala, ogromno hvala što ste me zvali. Ogromno hvala. I to ovo ime mi se najviše dopalo. Svako dobro vam želim.